Ej, pa nisam na kriv. Odo ja u right bitch, I pozdrav svima ljudi, danas igramo jednu igricu koja se zove Dead by Daylight i kao što možete sami primetite, ovo je horror igrica. Mislim za mene nije baš lik horror, ja sam već i naučio da igram, tako da ovu puta ćemo da igramo kao survival pitch. Pišu mi to znači da smo pobegli u ubice, ja nisam ni znao da sam pobegao. Inače, na prevodu to znači mrtvi do zore. Ove igrice je psihološki horor, to znači da je horor za psihologe, da, naravno. I ajde krećemo, ako vidimo ubicu, samo ćemo pešti koliko nas noge nose, ako ga ne vidimo, popravljat ćemo generator. Evo ga jedan. Samo da ubica ne vidi da ga popravim. Samo da ga sad ne zebe. Lako. Joj, jednog je ovaj ubica udario. Dođi ti pomogli. Znači ja skoro svaki put kad igram u igricu biram ovog ovdje lika koji ovako zove beži. Ostavljamo tragove kao što znate, kod se ubica može biti mnogo bolje, ali ja znam da mi neće biti. Samo ću da pratim ovog lika. I da te sam od početka da primaknem mikrofon. Sad je već bolje. Što glupoš. Ovako. Prati svi mene. Vidim da neće. Ali dobro, ja znam staru dobru ovu mapu jer sam igrao samo 2 puta, tako da sam se zapamtio. Ovako. Ovo ćemo da bacimo dole. Čuo sam nešto, to nije ubica nego generator koji radi, ili možda jeste ubica, sve ja znam. Ovako. Tu, da li je ubica tu? Nije tu, da li je ovdje? Evo ga ovdje, ima ga nigdje nema ubica. Šta je ovo? Generator? Ili zamka? Begaj! Jesam uprošli, samo je ovako bacimo to dole. Ne trči, možda nas primeti. To što sam rekao, kad vi trčite tu se vidi neki tragovi koji survivori ne mogu da vide, samo ubica. I da u komentarima napišite da li se reći rundu dignu kao ubica ili kao survivor. Mislim zna da će bude kao ubica zato što je malo dosadno kao survivor. Opa, još jedan generator. Mislim da ćemo da pobjedimo, ili ako mene onaj ne zakači na kuku, tada možemo. Inače da vam kažem nešto, ako jedan survivor ne izađe tamo na izlaz, tad vaša nije pobjeda, već ubici, ali možete dobijete poene. Sad ćemo da popravimo generator. Ima ovo neko zajeba ga nisam gledao. Čujem otkud se srca. Blizu. On je blizu ubica. Fuck. Joj, što mu pošli. Joj, bekaj.
pa nisam na kriv. Odo ja u right bitch, a... Ljudi, troje nas je umrlo. Jedan, znači... A sad ću vidim koji sam... Bog. Ljudi, ja se izvinjam što nisam uspeo, ali sam bar dobio dosta poena, ovako 3000 poena za ništa, što je dobro. Mislim, samo sad kad snimam i neće, stalno sam pobeđivao. Znači, mogu da kažem, baš stalno sam pobeđivao ovako, ali ovu današnju rundu neću da pobedim. Sram je bilo. Pa dobro, ljudi, to je to. Pišite u komentarima da li ćete sljedeći rundu dignem kao Survivor ili kao zajeban ubica. Mislim, nije zajeban, on je mnogo dobro. Mene jedan ubica pustio da izađem s kuki, ali to je bilo davno. Sad ću samo na 3000. Samo da se na blood webu. Malo upgrade idem. Nešto za 3000, mystery box, on stamp, to je malo dobro, ali okej. Ljudi, to je to za ovaj klip, stavim je 696 poena, sa mene, i to je to bilo za ovaj klip, vidimo se u nekom sljedećem, i pa to je to, subscribe-ite se, lajkujte, šerujte, sve što je moguće, samo nemojte da se lajkujte i da sad subscribe-ujte, i ljudi, to je to. U sljedećoj rundi, ako budete predložili da budemo ubici, bit ću, a ako budete Survivor, bit ću Survivor, ljudi, to je to.